Море мало хвилин йде. Onako, kako voze, da. Mi smo, ja opet zovem Pavlović, veliki parking i... Profesor Pavlović. Pa tamo on jedino ko ima, ne znam. Tamo, evo već smo blizu parkinga. E, mi još vas ne vidimo. Jel vidite vi ovu našu decu što voze ove rikše okolo? Koji? Niko kremenko, koče. Dobro, vidim autobus, parking, to. Ajde! Ima neki beli neoplant autobus. A, tamo onaj ne. Nije neo, novi Bečej, nešto tako. A vidiš me. Niko kremenko i kremenko. Baš. Vidi ga i sad. Ugledaj ga. Ok. Kremenko. Ajde, ćao, mama! Ovo je bos. Ja gledam ovaj bos. O, ze, gledaj, kuda se napravi. Dobro, kaj ima se u stariju? Pa dobro to, mama. Ima vremena.